Škola borenja Trem prikazuje rusku borilačku veštinu sistema. Specijalne ruske jedinice uvežbavaju ovu veštinu. Prirodan i slobodan stil, kao što vidite. Ne postoje striktna pravila. Moralna moraju da se poštuju. Instinktivna reakcija. Individualna snaga. Čvrst karakter. Sve to karakteriše ovu borilačku veštinu sistema. Naučite da se borite bez pravila protiv više napadača. Kada se nalazite na zemlji, kada ste opkoljeni, kada ste, kako vam se čini, u bezizlaznoj situaciji, rešenje, oni kažu, uvek postoji. Savladajte strah. Naučite da preživite u ovim surovim vremenima današnjice. Klub borilačkih veština Trem, specijalni prikaz sistema, bili su sjajni i to se radi.